dok je Srbija na nogama zbog Rio Tinta, imali smo prilike da gledamo snimak iz restorana u kome predsjednik Srbije šenluči u društvu navijača gde se pevaju huliganske pesme, pije i puca. O tome ćemo razgovarati sa našim današnjim gostom. Sa nama je čovjek koji je preživao treći metak, Milan Verović, inače i zamenik predsjednika pokreta Crno na Belo. Hvala što ste još jednom sa nama. Dakle, imali smo tu situaciju gdje predsjednik slavi rođendan svoga sina okružen navijačima, ultrasima, krcat je restoran, ima naoružanih ljudi, baklje, dimna zavesa se stvara po restoranu, ispaljuju se meci ne u vazduh nego u plafon. Koliko je to bezbedno okruženje za jednog predsjednika države? Pre svega bili ste u obezbeđenju premijera, da kažemo, sličnog ranga, je li tako? Je to... To je naravno daleko od toga da je bezbedno ne samo za predsjednika, već uopšte za javni red i mir, da je strogo kažnjivo i pravo je pitanje zbog čega do danas dežurni tužilac tog dana, obzirom da je taj snimak prostrujao svim društvenim mrežama i da se vrti već nedelju dana, do sada nije reagovao, to je pravo pitanje. To je slika, ja bih slobodno rekao, to je slika Srbije u kojoj mi danas živimo, onoga u čemu patimo svi zajedno i jednog prirodnog okruženja predsjednika Republike, njegovih paravojnih formacija. I to je samo, čini mi se, jedna nova regrutacija i ohrabrivanje tih ljudi koji će sutra verovatno, kada izborni rezultati budu pokazali da predsjednik nema većinu, biti spremni i pokušati da volju naroda spreče nekim van institucionalnim putem. Dakle, reč je o tome da na jedan brutalan način je ugrožena bezbednost, javni red i mir, ugrožena bezbednost svih ljudi koji su nalazili u objektu. Objekat je javan, on ima svoj video nadzor. Prosto neverovatno je da dopustimo da se takva stvar završi bez ikakvog epiloga, da ne saznamo ko su ljudi koji su tamo šenlučili, kako ste rekli, palili baklje, pucali iz pištolja. Obzirom da je predsjednik države tu bio, pitanje može direktno da se uputi licima koji su odgovorni, odnosno instituciji koja je odgovorna za njegovu ličnu bezbednost. Dakle, oni moraju da znaju sve ljude koji su bili na toj proslavi, to je bila njihova obaveza. Oni su od kuhinje i hrane koja će tog dana tu biti servirana imali spisak iz svih gostiju i ljudi, obzirom da je tada bilo proslava, čini mi se, baš rođendana. Tako da je to bio jedan skup visokog rizika što se tiče bezbednosti, na kome se odigrala ta scena i ostalo je bez epiloga, jer ponovo se pokazalo da mi nemamo ni sud, ni tužilaštvo, da je sve u svrsi jednog čoveka. I dok budemo tako tumarali za tim jednim čovekom, svašta može da nam se dogodi. Da, rekli ste, koliko uopšte može da košta da se zaista to obezbeđuje, takav jedan skup? Znači, vidjeli smo da je to krcato ljudima. Ajde da kažemo, što se ne poštuju ove mere koje su oni sami uveli, ne verujem, znači niko tu nije ni maske, a ne verujem ni da su zdravstvene propusnice provjeravali, jer što važi za vola, ne važi za Jupitera. Ali sad postoji tu sada jedna stvar. Dakle, da li su na ulazu, na primjer, svako od njih provjeravan, ko ulazi, kako ulazi, da li su pretresani, kako onaj tamo ima pištolj, ne samo da ima pištolj, nego puca u vazduh. I naravno, koliko to i košta da se napravi tako jedno veče za predsjednika, a da on bude obezbeđen sa svake naravno, strane. Naravno, upravo o tome sam malo čas govorio. Dakle, mere koje podrazumevaju zaštitu predsjednika države, podrazumevaju kontradiverzioni pregled, znači svih lica koje ulaze u taj prostor koji će se obaviti ta proslava, to je nešto što je nezaobilazno u preduzimanju mera bezbednosti. I ne bi me iznenadilo šta više da je pucao, u stvari da je oružje unutra, da su oružje unutra unela službena lica. Mm-hmm.
Mi ne znamo, možda je to službeno lice, neko iz obezbeđenja malo se opustio u toj atmosferi i ovaj, zapucao onako kao... Prosto neverovatno je da je bilo ko... To je isto neverovatno da službeno lice... To je mnogo, to je mnogo teže. Zar to nije disciplinski... To je mnogo teži prekršaj od ovoga drugog, ako bismo pretpostavili da je to uradio neko od njegovih drugara koji je nosio nelegalno oružje. Zapravo, ne znam se šta je od čega gore. Najgore je to što mi ćutimo do dana današnjeg. Ni u sredstvima javnog informisanja nismo mogli da dobijemo neku veću informaciju. Svi su to jednostavno prećutali. To je katastrofa. Da, taj pucanj, mislim, metak može i da rikošetira, da povredi Absolutno. Nekoga i da bilo šta, to je velik zatvoren prostor sa toliko ljudi. E sad, kad se on osjeća bezbedno sa tolikim brojem navijača u tom dimu, bukvalno u toj dimnoj zavjesi može bilo šta da se desi. Baklje gore. Kad se on, da li to znači, pošto se bezbedno osjeća, da je on njima zapravo komandant ili kum, da kažemo? A pa rekli bi kum. Rekli bi kum. Ali manje, ja se tu ne bih baš puno bazirao na to kako se lično osjeća predsjednik. Ipak je tu institucija koja se bavi zaštitom predsjednika, koja mora da podnese odgovornost za to što se desilo tog dana i mi moramo na tome da insistiramo. Mm-hmm. Predsjednik može da se osjeća bezbedno, nebezbedno, može da se osjeća opušteno u nekoj atmosferi ovako ili onako, to je njegova lična stvar, ali on je predsjednik države, o njemu računa vodi najviše instance bezbednosti u bezbednostnom sistemu i oni moraju da odgovaraju za ovaj propust i događaj. Da, ajmo na drugu jednu stvar, dakle ubrzo zatim desio se i ovaj drugi događaj, to je da su Milan Radojičić i Zvonko Veselinović, dakle dvojica bliskih partnera vlasti, odnosno familije Vučić, stavljeni su američku crnu listu, odnosno sankcije, dakle to se desilo evo kad snimam ovo pre nekoliko dana i kakva je to bila poruka predsjedniku Srbije, da li time slabe njegov položaj, šta je u pitanju? A poruka je vrlo jasna. Mafijanju ove vlasti došao je kraj. Došlo je sve na naplatu. Zapravo, oni su pustili međunarodne institucije, međunarodne zajednica, sistemi su pustili da taj novac koji je ovde kraden na razno razne načine, uđe u neke tokove i onda su ga zaključali. To su radili nekada i sa Miloševićevim, da kažem, pajtosima, evo sad to radi i sa Vučićevima i bojim se da to nije kraj ovoga spiska, da u januaru mesecu već kako se načuje, izlaze novi spiskovi ljudi koji su vrlo bliski predsjedniku Vučiću, njegove porodici, njemu lično. I mislim da preko ovoga će teško se preći. Da, da, to se sve dešava kako se približavaju izbori. Tako da i to može biti neka poruka, iako on veruje da će i sam imati većinu, dakle i na opet ponovljenim, da kažemo, vanrednim izborima, pošto on na onim prvima ima 90% ili koliko već ili preko toga. A ono što je važno, samo da se zaboravim, da lično mislim da je važno, da napomenem, jeste to da Radojičić i Veselinović jesu ljudi koji su bili stub uspravljanja Aleksandra Vučića. Upravo su oni ti koji su bili čak i u skupštini na inauguraciji kod predsjednika. Radojičić je zamjenik predsjednika, ako se ne varam, Srpske liste na Kosovu. On je neko na koga se država oslanjala u smislu rešavanja problema srpske zajednice na Kosovu. On predstavlja simbol funkcionisanja Aleksandra Vučića. Da, bio je i na optužnici za ubistvo Olivera Ivanovića, pa je čak i u Prištini volšebno skinut bez nekog... Pa njega su ovdje oslobađali, upravo predsjednik, ambasador Đurić, ne znam ko još, oni su utrkivali sa izjavama ovdje
o tome da je on nema nikakve veze sa tim, da je on saslušan na poligrafu. Oni su direktno stajali na stranu. Ne znam šta će sad uraditi i na koji način će se sad postupiti kada se došlo do toga da je Amerika zvanično, američka država stavila ključ i katanac na njih, zabranila im ulaz u Ameriku, blokirala sredstva, blokirala novac. I ono što je možda i najbitnije jeste to da napomenemo da su to ljudi koji su ušli u državni sistem tako što su privatizovali i kupili sva putarska preduzeća, većinu putarskih preduzeća u Srbiji, razumete? Ono su sad deo sistema. Oni su, Vučić je kroz svoje kumove, prijatelje i pajtose zarobio celu državu. Dok su putarska preduzeća, dok grcaju u svojim mukama i u opstanku, svedeni u blato, za sitne pare su ih kupili ljudi čiji kapital nikada nije proveren. To se dešavalo i ranije. Imali smo Šarića, recimo, i sećate se privatizacija u vreme Šarića. Tada je, ne mogu sada napamet da kažem, ali značajan procenat privatizovanih preduzeća od onih 2 milijarde koliko je tada bilo, učestvovala su preduzeća koje su direktno kupovana od novca Darka Šarića. Kada su pitanja postavljali Agenciji za privatizaciju, oni su rekli, pa nije naše da mi proveravamo novac. Ne postoji nijedna država u svetu koja će resurse, nacionalne, državne resurse, da prodaje sumnjivom kapitalu. I to nije tačno i ne može izgovor biti da na njima nije bilo to da proveravaju poreklo kapitala. Ali postoje službe, bezbednosne službe, postoje druge finansijske službe koje zapravo prate sve te tokove novca i kojima je sve to jasno, koji su morali i morat ćete odgovaraju za to što je učinjeno. Nakon toga, ali samo da kažem, eto, kad ste rekli da za Radojičića, eto, nevenčana supruga gospodina Ivanovića, Olivera Ivanovića, nije baš toliko ubeđena, iako su ga branili, naprednjaci su branili Radojičića da nije umešan u ubistvo, međutim, očigledno da ona baš i nije ubeđena u to kad je ono napustila demonstrativno onu sednicu na kojoj je učestvovao Radojičić. Eto, to je ovako, ne znam da li imate komentar na to, ali... Pa ne znam da li sećate, prošle emisije smo baš imali kratak komentar na tu temu. Udovica Olivera Ivanovića je sedela, možda i dan danas sedi u istoj toj grupi ljudi u kojoj se nalazi i Radojičić, mislim. Igra i poruke koje se šalju na taj način mogu da se tumače ovako i onako. Prosto ne bih uzimao to za bilo koji od primjera. A dobro, evo upravo šta se desilo poslednje jeste da je oslobođena, odnosno nije oslobođena, puštena je na slobodu Dijana Hrkalović. Dakle, ona će se braniti sa slobode posle, koliko, nije prošlo ni 2 mjeseca, a praktično je u medijima proglašavana maltene za mozak Belivukovog klana, kao da je ona bila maltene šef. Mada smo u medijima videli da je najveći zločin slanje Golišavih, mislim, ono što je dokazano, da je slanje Golišavih fotografija, ona je u stvari navodno ubijala za te Golišave fotografije. Tako da, ako je neko naručivao ili organizovao to, ili prikrivao tolika ubistva, kako je to navedeno, da li je vama logično da bude pušten tek tako da se brani sa slobode? Ma naravno da tu nema nikakve logike. Dve stvari su tu meni ostavile utisak jak. Prva je to da njeno puštenje iz pritvora je prošlo bez interesovanja medija. Ako ste primetili, ja zapravo nisam nigde video tu sliku kada ona izlazi iz pritvora, nisam video medije koji su pratili tog suđenja, tog procesa u kome je podignuta optužnica, iako je toliko javnost bila zainteresovana i kao što ste sami rekli u prethodnom periodu, toliko tekstova i emisija na tu temu je bilo.
iz nekog razloga izostalo je propraćenost javnosti medija tog samog čina njenog puštanja iz zatvora. Pre toga, i komentari i sve. Pre toga bi morali da se podsjetimo ko je Dijana Hrkalović, na koji način je ona postala to što jeste postala. To što smo mi čitali o optužbama koje se stavljaju njoj na račun, to smo opet, mogu da podsjetim, čitali iz medija koji su pod kontrolom ili manjom ili većom jednih ili drugih. Nismo čuli još uvijek šta o tome ima da kaže tužilac. Kao što vidimo, ako možemo da verujemo novinama koje su objavili deo te podignute optužnice, ona je precizno istkana tako da je sklonjena od bilo kakve sumnje i pomisli na to da je učestvovala u ovoj kriminalnoj grupi Belivuka. To je onako nešto što je ostalo primećeno i to je poruka, to je cilj. Ona se tereti, koliko sam razumeo, za prekoračenje službene ili zloupotrebu službenog ovlašćenja. Mislim, svedeno je sve na minimum. Minimizirano je sve. Možda će sutra dobiti nanogicu, možda neće, ali ono o čemu mi danas pričamo je to da su nestali tragovi policijskoj akciji, tragovi koji su vodili u otkrivanju jednog zločina ubistva. To je ono što sam mogao da zapamtim iz medija i onoga što sam čitao o svemu tome. Ubistvo na šinama. Tako je. Drugo, bilo je pomena o prisluškivanim razgovorima, o urušavanju sistema bezbednosti, gde je sam predsjednik 2800 puta snimljen u on i njegova familija ili bliski rođaci u presretnutim razgovorima. Mi danas ne znamo ko su tih 20, to je ministar policije rekao. Mi ni danas ne znamo šta se desilo sa pokretanjem tog postupka. Tužilac je pokrenuo postupak u tom predmetu, ali mi ne znamo danas još uvek ko je tih 28 lica sa kojima su predsednik i njegovo okruženje kontaktirali 2800 puta. U svetlu toga vidim i ovo puštanje na slobodu Dijane Hrkalović. Dijana Hrkalović je, da se vratim još to, postavljena na mesto u BIA, pa onda u MUP-u, tako što je promenjen pravilnik o postavljanju. U to vreme je predsjednik Aleksandar Vučić bio sekretar za Savet za nacionalnu bezbednost. Dakle, on je upravljao svim službama bezbednosti. Ona je stavljena na mesto zamenika načelnika uprave kriminalističke policije, nešto tako visoko. Prosto nije moglo da se desi bez njegove saglasnosti, bez njegovog naloga. Dakle, Dijana Hrkalović jeste bila njegov čovjek, to je pokazala i na onim izborima u Lučanima, i sve vreme obavljala posao za njega. Kako se uže ovo oko njih steže, oni tako polako popuštaju i pokušavaju da na jedan način fingiraju da događaje pre nego što će se oni zaista desiti i na taj način pokušavaju da ublaže to obrušavanje koje će se desiti, koje nema alternativu. Ono će se morati srušiti. Pre ili kasnije morat ćemo saznati sve to. A koliko sam shvatio, vi kažete da je ona praktično ispunjavala naređenja familije, odnosno predsjednika Vučića, i da onda sve ovo liči na jednu farsu, ovo njeno hapšenje pa puštanje, to će da se malo razvlači možda do izbora, neka ta njena optužnica, i onda nakon izbora, ako Vučić pobedi, da ne bude ništa od toga. Da li je to neki scenario ili da postoji neki deal sa njom kako da se to sve predstavi javnosti? Ma oni sigurno imaju plan. Kako će to sve predstaviti javnosti i šta će se, ja ne verujem da ako on ne ode sa vlasti da će se njoj nešto desiti uopšte, mislim, loše, ili da će ona biti krivično procesuirana, ili da ćemo mi dobiti odgovore na ova pitanja tog ubistva na šinama, da ćemo dobiti odgovorne iz MUP-a koji su prikrivali tragove, koji su dostavljali informacije Belivukovoj grupi i ostalim kriminalnim klanovima. Kao što vidite, i oni su ekspresno osuđeni tako što su prihvatili neku krivicu, za uzvrat toga dobili suspenziju posle 6 meseci, sutra će ponovno biti vraćeni na taj isti posao.
problem je u tužilaštvu, problem je u sudu, problem je u pravu. Prosto državu je zarobila partija. Institucije su zarobljene, ne mogu da funkcionišu, tužilaštvo mora da da odgovor na sva ova pitanja, oni nemaju kapacitet. Oni nemaju kapacitet da to urade i prosto negde možda bi bilo rešenje da tužilaštvo ima svoju specijalnu ekipu i pravo da istražni postupak obavlja samo i mimo procedure, policijske procedure, razumete? Jer u ovom slučaju gde su okrivljeni visoki oficiri policije koji su bili na ključnim mestima za vraćanje ovog automobila, onda ne znam šta se tu još sve izotkrilo odatle, to je čist dokaz. Dakle, tužilaštvo traži od policije da policija prikupi dokaze, a policija ne može da prikupi dokaze jer prikuplja dokaze o svojim šefovima. Dakle, ne postoji taj vid slobode, ni taj vid profesionalnosti koji će omogućiti tužilaštvu da adekvatno donese predmet. Da, interesantno je baš evo istovremeno šta se dešava. Oslobođen je optužnice Oliver Dulić, koji je bio ministar za ekologiju i tako. Da li vam se čini da je on u tom sistemu pljačke i otimačine, čak i u prethodnom režimu, bio najslabija karika, pa se onda pa je protiv njega otpočet neki postupak, ali evo, to je bila možda ideja da izgleda kao da nešto se radi protiv korupcije u politici ili nešto tako. A da je u suštini on bio neka sitna riba. Pa to je dobra paralela sa koju ste izvukli, jer to nas samo govori da se ovde stvari ne menjaju. Dakle, Oliver Dulić, da li je bio sitna ili krupna karika, je bio ministar. Za to je bio vrlo odgovoran i on je bio žrtvovan, ali kontrolisano žrtvovan isto kao i Dijana Hrkalović danas. Svim što je 9 godina i više trajalo njegov postupak. Pa dobro, šta je trajalo? To je trajalo, mislim, van epiloga je, jel tako? A neosporno je da je tada učinjena velika pljačka, da je napravljena velika krađa. Da, tada velika, sada se dešava gigantska, čini mi se. Ali da li se odustalo od presude njemu da bi se poslala poruka opet da ipak niko od političara ne sme da bude osuđen, jer ako osude ove iz prošlog, onda će da osuđuju i ove iz sadašnjeg režima. Jedni i drugi drže za rep, hoćete da kažete, da. Pa jeste. Vrana vrani oči ne vadi. Pa dobro, da, narodno rečeno jeste, ali kako da kažem, to nije pravilo. To nije pravilo. Mi moramo da pritisnemo sud, mi moramo pritisnemo tužilaštvo da daje odgovore na ta pitanja zbog čega je sad taj proces zapao u ćorsoka kao i pre njega mnogi. Šta se to desilo? Ko snosi odgovornost za to? Da li neko... Ali, znate, moram da se vratim na ubistvo predsjednika vlade Zorana Đinđića, koje, evo, sada će se bliži 19. godina, koje u svojoj presudi samo ima milion nerazjašnjenih pitanja koja su i odgovornih ljudi koji su ostali bez ikakve odgovornosti. I kada na tom jednom najvećem slučaju koje je mogo da zadesi, najvećoj tragediji koje je mogo da zadesi društvo, kada smo mi tu to prečutali, prečutat ćemo onda i sve ostalo. Prosto, znači, mora da se krene od početka da se razmrsi taj čvor, da se sud, tužilaštvo, ponovo ponavljam, policija, da se institucije oslobode partokratije. A da li mislite da bi tu trebalo jedan veliki priliv sudija i tužilaca iz redova advokata? Ima zaista puno advokata koji su i previše ima advokata, ali ima puno koji su i sposobni da sude ili budu tužioci, i da se na taj način izvrši, da kažemo, jedna tranzicija od korumpiranog pravosuđa ka nekom boljem pravosuđu. Mislim da je to jeste jedno od rješenja. Svakako lustracija će morati da se, neka lustracija će morati da se izvede. Ono što nismo uradili 5. oktobra, mi moramo to da uradimo danas. A ta lustracija može da se uradi samo tako ako budemo temeljno i detaljno popisali sve ove probleme o kojima smo mi već sad
napomenuli 5-6 njih koji su evidentno ostali bez rezultata. Dakle, ljudi koji su vodili te predmete, znači tužilac, sudija, policija, oni moraju da snose odgovornost, profesionalnu odgovornost pre svega, u postupanju i u propustima koje su napravili, koji su doveli do toga da mi nemamo danas odgovor. Da, evo, znači, načeli smo i tu temu pravosuđa koja će biti na referendumu, je li tako, za promjenu Ustava, ali prethodno da kažemo, predsjednik Vučić je naravno izgovarao i da ne postoji način da ga nateraju da povuče zakon o referendumu i tako dalje, jedino da ga ubiju ili smene s vlasti i tako da, i onda je samo nekoliko dana kasnije ipak hitno stiglo u Skupštinu da se, znači, ja ne znam bržu proceduru da se čak i one najhitnije procedure da se izmeni ipak taj zakon o referendumu i unesu neke druge, tako. Tako da je, da li je tolika njegova panika da se uplašio protesta ili je dobio iz inostranstva neke sugestije pa je ipak to uradio? I kako on sad jedno priča danas, drugo sutra radi? Pa to je slika jednog neuračunljivog i nepredviđenog čoveka koji potpuno pokazuje svu svoju nespremnost, nezrelost za obavljanje funkcije koju vrši. Pre svega. A sve ovo ostalo može da bude deo neke sumnje, deo nečega. Nekih njegovih strahova. Jer vidite i u njegovim javnim obraćanjima na koji način on lično ulazi u sve. U sve probleme. On sebe nudi uvek kao neku žrtvu. On sebe uvek vidi i kao nekog koji će konačno doneti rešenje, koji drži u svojoj ruci sve. On je najmoćniji. A s druge strane, jedan samo uplašan čovjek. I taj strah dolazi upravo od ovoga. Od toga što sada stiže spisak taj u januaru. To sam htio da pitam, to je to. Ova dvojica, je li tako, Zvonko, Veselinović i Milorad Dojčić? To ima utice koji nas ne treba da kao društvo preterano raduje i ohrabruje, da mi sad treba da budemo spokojni i da čekamo da će to neko sa strane doći da uradi i da će se sve time rešiti. Ne, mi, to samo nama treba da probudi oči, to treba da nas umije i da nam kaže u kakvoj državi živimo, u kakvom društvu živimo i kakve posljedice takvog života možemo sutra trpiti. Da, referendum nas očekuje i bit će održan 16. januara. To je referendum o promjeni Ustava, a sam Ustav predviđa u stvari tu prostu većinu izašlih birača. Dakle, čak i ove izmene zakona se ne odnose na referendum koji se tiče promjene Ustava. To se odnosi, dakle, na neke druge referendume, budući da Ustav predviđa da se sam Ustav, jel tako, menja, evo ga, Ustav ovde. Jednostavno, koliko god da izađe, pa većina. A tema su upravo je pravosuđe. E sad, šta je cilj vlasti? Da li su hteli da se obezbede uoči izbora, jel tako, u januaru je ovo, a izbori su ubrzo zatim, posle 2,5 meseca nakon referenduma, da li da imaju poluge da u potpunosti kontrolišu to pravosuđe, jer ipak im iskaču određeni klipovi, pogotovo što postoje, recimo, smatra se da jedan deo pravosuđa kontroliše vlast i režim, a drugi da kontrolišu Amerikanci na neke svoje načine ili prepusa i da, jel tako, i tako dalje. Da li želi da vlast stekne potpunu vlast, potpunu kontrolu pravosuđa kroz ovaj referendum ili je nešto drugo cilj? Ili zaista, ne znam, EU traži da se reformiše i tako dalje pravosuđa? Moje mišljenje o tome, lično iznosim svoj stav, je da on pokušava dve stvari. Pokušava prvo da iskoristi priliku, jer ja koliko sam razumeo i slušao, Venecijanska komisija je davno dala predlog da te neke ustavne odredbe koje se tiču pravosuđa treba promeniti kako bi se pravosuđe oslobodilo
izvršne vlasti, pritiske i tako dalje. Oni dugo vremena po tome nisu postupali, niti im je to padalo na pamet. Upravo što ste sada vi, što smo malo čas mi govorili, puštanje da je Dijane Hrkalović, zanemarivanje ovoga Radojičića, svih ovih stvari Dulića, svega toga. Znači, to samo govori u prilog onome da njihova namjera nije bila da oni puste tužilaštvo, da puste sud, da sud učine nezavisnim. Ne, sve je suprotno. Ovo je samo jedna fingiran pokušaj da on ima izgovor da, eto, kaže, da se pre svega da se dodvori nalogodavcima svojima, da kaže sad, evo, mi postupamo po vašim savetima Venecijanske komisije, aha, a vi ne želite sad to, vi sad bunite protiv toga, to hoćete da bojkotujete, znači vi ste protiv Venecijanske komisije. On hoće da na jedan spinovan način pokaže stvari u drugačije nego što one zapravo jesu. Moj stav je, ako me konkretno pitate, ako on bude raspisao, koliko sam razumeo da je to, da treba da se izađe 16. januara, da se za na referendumu izjasnimo o bilo kakvoj promjeni, bilo čega, bilo kom predlogu, ja mislim da je to prilika da društvo, da narod izađe u masovnom broju i da zaokruži to ne. Ali to ne da zaokruži kao ne bilo kom predlogu koji čovjek koji je uzurpirao vlast 10 godina ovde predlaže. Jer mi nemamo skupštinu, mi nemamo nikakvu debatu, mi nemamo ništa. Mislim, na taj način možemo dođemo sutra u situaciju da on sa kebarom u skupštini predloži da Kosovo bude nezavisno. Ili koliko sam razumeo, on se poigrava, zapravo ja kad sam kasnije slušao izjavu predsjednika Skupštine Dačića, gde on kaže vlada ne može da menja zakon, a on šalje vladi na izmenu, zakon na izmenu, tajnu. Dakle, on sve vreme se igra institucija, on ih gazi, ponižava, on ih unižava i sad se sam se upleo u to vrzino kolo koje je napravio, da nema kud. Mnogi komentari sam čuo da treba bojkotovati, da ne treba izaći. Ja mislim da treba izaći na svaki protest pre svega, da treba izaći na ovaj referendum, da treba glasno i jasno iskoristiti priliku i zaokružiti ne, da se ne treba unapred voditi tim stavom, on je raspisao, on će da pokrade, jer ćemo tako doći i u april mjesec kada će biti izbori, na koje opet pozivam da se masovno izađe i da se prebroji većina. Jer ja sam siguran, to je moj lični stav, da Aleksandar Vučić i cijela ta njegova bratija nemaju većinu. Nemaju većinu. Oni sa jednom malom, oni sa 15%, oni sa 15% neke podrške koje mogu da kupe, obezbede na ovaj ili onaj način, apsolutno vladaju 10 godina. Aleksandar Vučić nijedne izbore nije dobio da ih nije pokrao. Nijedne. One gradske 2012. izgubio, tada je pobedio Tomislav Nikolić. Dakle, mi samo ono što treba da uradimo jeste da izađemo i da mu kažemo ne. To je neki moj stav. Naravno, smatram da on ovo ne radi iz namere, ponovit ću, da oslobodi, da sud učini slobodnim, suprotno toga. Da, neki predlažu čak taj bojkot referenduma, zaboravljajući da upravo kad je u pitanju Ustav, dakle čak i ove nove izmene zakona o referendumu ne važe, nego jednostavno koliko god je izašlo, bojkotuje, proći će. Pa o tome se radi. Znači, meni prosto nije jasno i želim da mi neko to objasni. Pokušao sam da slušam neke od lidera opozicije koji su mi stvarno ostali nejasni. Prvo što sam čuo, odabrali su 16. zato što je dan ubistva Olivera Ivanovića, pa kao taj dan hoće da iskoristi zato što ljudi neće izaći, jer šta, otiće na parastu s Olivera Ivanovića, ne razumem. Prosto nejasno mi je to, nejasan mi je stav opozicije, ovde nema politike. To je činjenica. Mi nemamo politiku, ovde politika ne postoji, mi moramo da se izborimo, da sklonimo uzurpatora sa vlasti, da oslobodimo institucije i onda da
u nekom narednom roku od nekih godinu dana, čini mi se, omogućimo prostor, oslobodimo instituciju, omogućimo prostor da se neka politika čuje i nešto ponudi. Mi moramo da se saberemo i da vidimo gde se nalazimo. A može da se desi, dakle, ako prođe ta izmena pravosuđa u Ustavu, je li tako, ako se radi reforma pravosuđa, onda može to da nas podsjeti na onu situaciju 2009. kad su radili tako demokrate reformu pravosuđa, pa su posmenjivali sudije, tužioce koje nisu im odgovarali. Da li se iza ovoga krije isto prilika, moguć, čim je reforma, ajmo čistka, da posmanjuju... Čistka, pretnja. Da, ove pretnja, neposlušne sudije pretnja, ili poštene pretnja sudije. Pretnja ljudima, pretnja unapred, pretnja. Dolaze izbori, vaše odluke će se, od vaših odluka zavisi šta će se desiti. Da li ćete prihvatiti žalbe na našu krađu izbornu, mislim. Da li ćete, znači to je sve logika stvari. To... A da li očekujete referendumsku krađu? Pa očekujem. Ali ne može da pokrade sve. Pa mislim, ako se mi prepustimo tome, pa čekajte, on ne može sve da pokrade. Kako može da ukrade 5 miliona glasova? Kako može da ukrade toliko? Pa ne može da ukrade. Ali dajte onda zato da izađemo svi. I to je jedini način da se odbranimo od te napasti koja krade. Da izađemo svi i da ga potopimo. Jer on ne može sve da pokrade. On može da pokrade ako oni bezvoljni budu abstinenti ostali kod kuće, ovi drugi pozvali na neki bojkot ili ne znam šta, da se ne izlazi, on će taj tu cifru od 1,5 miliona, to što on ima i za izbore, ja pričam i za ovaj referendum, to je njegova cifra s kojom on manipuliše. 1,400,000 ljudi. To je ono što on kupi, to je ono za što on ima aparaturu da reši. Da, i da li taj referendum u stvari treba da bude test za opoziciju pred izbore, odnosno jedan... Ja mislim da je to super prilika. Lakši slučaj nego kad je to... To je kvalifikacija. Više strana, ovde se glasa da i ne. Ja to kvalifikujem kao upravo to. Mislim, prvo... I jedna vežba u sprečavanju krađe. Tako je, to bi značilo društvu, pre svega jer bi se društvo ohrabrilo i izašlo i reklo ne. Zaokružilo ne, svojim pravom. I... pripremilo se za taj april mesec kada ćemo konačno izaći da proslavimo tu slobodu. Evo, kad je u pitanju tema koju sve interesuje, Rio Tinto, projekat Jadar, možda češće treba pominjati projekat Jadar izraz, zato što pominju se i priče da će možda i Rio Tinto, u stvari ja imam neke informacije da će Rio Tinto ispasti iz kombinacija ući u neko drugi. I kao evo, rešili smo se taman Rio Tinta. Preslika će se u nekog drugog. I posle izbora dođu Kinezi. Ali dobro, o tom potom, Vučić je izjavio da ne treba da uništavamo živote više ljudi nego što je to isprva planirano. Odnosno, prvobitno bilo planirano. Tako je jezivu i horor izjavu, ja ne znam da je određeno planirano, da određeni planirani broj ljudi strada, to ja mislim da ni neprijatelj ne bi smeo da izgovori. Pa to je upravo ono što sam ja rekao, to govori o njegovoj uračunljivosti. Znači, potpuno neuračunljiv čovjek. To ne može da izjavi, mislim, da li vi poznajete, evo sad sami rekli, nekoga ko je tako nešto. Dakle, on je planski, on je imao plan da jedan određeni deo ljudi strada, ali ne, sad ovo je više od planiranog, pa sad ćemo to da ne znam šta, da promenimo. Ono što je važno, to je da je Vučićeva politika u Srbiju donela prljavu tehnologiju koja nas je otrovala i koja ima ambiciju da nas tek otruje, da nas dokusuri. Mi moramo da se izjasnimo da te prljave tehnologije, taj litijum i to što oni predlažu da to rade, da mi to ne prihvatamo, da to nećemo pustiti nikada dok ne bude u Nemačkoj i Austriji otvoren taj rudnik, dok ne bude se litijum proizvodio u razvijenim evropskim zemljama, mi nemamo razlog uopšte da razmišljamo o tome. Ja ne znam šta smo mi uradili sa Borom. Mm-hmm. Da li u Boru su ljudi, koliko su novca Kinezi uložili u servisiranje i poboljšanje ekologije u Boru? Šta je sa Smederevom?
Mi smo ovde pustili brojeći neke sume, neki novac, pustili smo najprljavije tehnologije da ovladaju. I njima se ponosimo. To su naši uspjesi. Tako da, to je što se tiče ekološkog ovog, da kažem, ustanka. Narod se osvestio i mislim da smo jasno rekli da to ne može da prođe. Prljave tehnologije nisu budućnost naše dece i mi s tim ne možemo da se pomirimo. A ima tu više tih organizacija, jedna od njih je samo Ekološki ustav, ima i Ekostraža, pa tu se mora izaći iz nekog dnevnog populizma, uopšte nije važno. Ima lokalna, svi su dobro došli, pa ti lokalni su najvažniji. Koje se u stvari protiv projekta Jadar, a ne protiv Rio Tinta, nego bilo koga. Tako je, tako oni je. Se, mislim, ljudi se, oni su probudili svest u ovom društvu i mi njima moramo i zahvalni na kraju krajeva. Moramo da ne budemo zahvalni na kraju krajeva, jer oni su shvatili problem, prvi alarmirali su taj problem, iako eto sad provlači se ta informacija, naravno da ta ispitivanja se ovde vrše desetinu godina i da to ništa nije novo, ali ispitivati nešto i privesti nameni nešto, to su sasvim dva različita i odvojena pojma. Bilo je tu i ranije nekih izjava, ja ih se sećam. Eto, bili bi ponosni da se baterije proizvode u Srbiji. Da se litijum ovde vadi, ali sad smo mudri, pa ne da rudu izvozimo, nego da napravimo fabrike koje će proizvoditi. To su sve nesmotrene izjave. Mi moramo da razmislimo i to oko tih rudnih renti. Kolika je ta rudna renta? Mi nemamo nacionalni konsenzus da bismo preživjeli. Moramo da napravimo nacionalni konsenzus oko nekih ključnih nacionalnih pitanja, a to jeste jedno od pitanja od čega će ova država da živi i kako će da preživi. Ako su to rudna bogatstva, onda ajde da vidimo na koji način ta rudna bogatstva mi želimo da eksploatišemo. Šta od njih želimo zapravo da uradimo? I onda kada napravimo taj nacionalni konsenzus, dugoročni, koji će nas kao naciju, kao državu održati u nekom daljem periodu, onda promijeniti i ustav, onda uraditi sve ovo što je potrebno. Znači, suština svega je da mi moramo da donesemo neki nacionalni konsenzus opstanka društva i države. Da, još jednom bi se samo vratio na tu izjavu, zato što hoću da pitam, ako kaže da treba, znači da dozvoljeno uništavati određene broj života koji je po planu. Mislim, možda bi ta izjava bila u ratnom stanju, ajde da kažemo opravdana u nekoj situaciji, ali ne i u mirnodopskom stanju. Da li možete da zamislite predsjednika bilo koje države na svijetu, da li Amerike, Rusije, Afganistana, Nikaragve, bilo koje, da to kaže u mirnom periodu i da ostane tako ništa, pojeo vuk magarca? Ma to je apsolutno nemoguće. I to neće ostati tako. I to neće ostati tako, ja vam to obećavam, u aprilu mjesecu, on više neće biti predsjednik ove države. Mislim, on ne može da opstane. On ne može da ostane i to ne može da opstane tako. To je apsolutno nemoguće. On je neuračunljiv. Ako je neuračunljiv, pa da li bi on uopšte mogao da bude predsjednik bilo čega, mesne zajednice, za kućnog saveta? Naravno da ne bi. Zoran Đinđić je 2001. godine, kada je stupio na dužnost predsjednika vlade, tada, ja ne znam da li je to zaživelo, doneo predlog da se obavezno radi godišnji pregled, zdravstveni pregled svih javnih funkcionera, državnih funkcionera. Ja ne znam gde je to stalo i da li to danas funkcioniše, mislim da ne funkcioniše. Ali mislim da je to osnovna stvar. Znate, vi ne možete položiti vozački ispit bez zdravstvenog pregleda. A ovdje su ljudi poslanici u parlamentu, ministri u vladi, predsjednik države, sa zdravstvenim stanjem koje očito ne odgovara. Da, i verovatno i testovi na drogu treba i na psihoaktivne substance. To je ono što sam predložio i ono iza čega ću sigurno stajati sve vreme. A to je da se uvede dva put godišnji redovan test na opijate u svim državnim institucijama. Od MUP-a preko vojske do Skupštine, parlamenta, vlade.
Dakle, dva puta godišnje obavezan, a umeđu vremenu i redovni i vanredni ti testovi. To se radi svugde u svetu. I verujte mi, kada bismo to uradili danas, bili bismo iznenađeni rezultatom prisustva opojnih sredstava, droge i ostaloga u tom vrhu, političkom vrhu i kremu ovog društva. Da. A sad nešto o tome kako ljudi stradaju prema nekom planu. Videli smo batinaše u Šapcu koji tuku protestante motkama i bager koji je krenuo da gazi ljude. U stvari, ajde da kažemo, neki nas ispravljaju pa kažu utovarivač. Ajde, ispravno je reći utovarivač, mada mi često kažemo bager, kao sve to generalizujemo. Kako vi komentarišete, policija se sklonila, a došli su neki momci, batinaši, maskirani. To je parapolicijska formacija. I bager. Pa to je, nisu oni bili maskirani uopšte. Znači, imena, da, dobro, nekima je spala maska. Da vam kažem, imena tih lica su poznata. Na društvenim mrežama sam pročitao od A do Š svakog u glavu ime kako se zove. Znači, to su većina njih višestruki povratnici. Da, kriminalci zatvarani su bili. Dakle, to je... Kako imamo informacije? To je parapolicijska snaga, to je parapolicijska organizacija. Jer ako vi imate u istom trenutku povlačenje policije koju neko komanduje i dolazak ovih huliganskih grupa sa motkama, čekićima, sa bagerom, na goloruk narod, na narod koji izražava svoj protest, onda je jasno na šta se ova vlast oslanja. To su upravo ovi koji su šenlučili u onoj kafani kad su slavili rođendan. Dakle, državu je zarobila mafija. On vlada tako što njima daje ustupke, odlaže im krivična dela, odlaže im presude, daje im povlastice, pušta ih da ulaze u poslove legalne i legitimne, regularne, da kažem. Zauzrat, oni vraćaju tako. Ono što je tu interesantno, oni su tu došli službenim škodama koje smo videli grada Šapca. Da. A mene interesuje zbog čega mi ne znamo ko je tog dana potpisao radni nalog za taj bager. Taj bager nije privatna svojina. Taj bager isto, mislim, iz nekog državnog preduzeća. Da vidimo ko je potpisao taj radni nalog za taj bager, ko je vozio taj bager, da vidimo ko je dao radni nalog za ta vozila da izađu subota, gde su oni krenuli, koji su oni zadatak krenuli da obavljaju. To je sve tužilac morao da uradi do sada. Tužilaštvo je moralo da nas obavesti o tome. Znači, tužilaštvo ćuti, tužilaštvo je najodgovornije u ovoj državi. Oni moraju da izađu da to kažu. Biće odgovorni sutra. Oni će u aprilu mesecu biti ne lustrirani, bit će i odgovorni. Oni moraju biti odgovorni za ovo što rade. Za to nepostupanje i dozvoljavanje da se na ovaj način postupa prema građanima, oni moraju da snose odgovornost i sigurno će biti procesuirani i odgovorni. To moraju da zapamte i da dobro razmisle o svojim postupcima. Znate šta? Ne može tužilac da sedi skrštenih ruku i da čeka da KRIK, kao što su nekad čekali insajder, da objavi nešto da bi onda on razmatrao da li će to uzeti u postupak ili neće uzeti u postupak. Njegovo dežurstvo i njegova obaveza jeste da svako kršenje javnog reda, mira i svako ispoljavanje krivičnog dela, kao što je bilo ovo, uzme u postupak i razmatranje odmah, sam. To je njegova obaveza. Da li on pokrenuo postupak protiv tih lica? Oni su pokrenuli postupak protiv Crnog, koji je... To je jedino to, oni sprovode neku svoju selektivnu pravdu, koji je i objasnio kasnije u izjavi, on vozi takve mašine on čovjek, i zna... On je znači čovjek koji je bio adekvatno spreman da, sposoban da on je sposobi tu mašinu da zgazi te ljude. I sad je on kriv. I niko drugi nije kriv. Ne postoji. Ono što je meni tu isto interesantno, ja sam tu video Zelenovića na snimcima, koji je došao i upravo ove batinaše, ne znam kakvim rečima, on je njih kao zamolio da se oni udalje sa tog mesta. To, meni to ništa nije jasno. Kako su oni njega poslušali?
Zbog čega? Jel vama to možda jasno? Ne. Pa mislim, dajte malo da to vidimo. Šta je to? Su podnete krivične prijave. Narod im se suprotstavio takođe. Pa znam, ali... I bilo je nekome su, dok su u samoodbrani sve tako, ću vas, kada je Zelenović ili izlazio na... Teglu razbili nekoga. Kada je Zelenović izlazio na... Prekršio bojkot, izašao na one izbore u Šapcu koji je izgubio. Sjećate se, on je tada pominjao ime prvi put tog Sandokana koji se pojavio u ovoj grupi tih batinaša. Prvo se on pojavio. On je tada pričao o njemu kao nekom protiv koga on mora da izvojeva pobedu u Šapcu, jer je on opasnost za Šabac. I upravo toj njegovoj grupi je data prilika da batinaju ove ljude tamo. Zbog čega ih nisu procesuirali, zbog čega nisu tražili odgovornost, zbog čega nisu imenovali vozača tih službenih automobila. Kako su oni njega poslušali, ako su na suprotnim stranama? Puno je pitanja ostalo. Ostalo je pitanja, a što se tiče Crnog, dobili smo eto iz medija informaciju da je dobio otkaz na poslu. Odnosno, da li je nateran da, još gore, da je nateran da potpiše sporazumni, jer onda nema nikakva prava na birovu, a ako ima otkaz, onda bi ipak imao. Dakle, neki pritisak je izvršen na poslodavca da mu apsolutno da otkaz. Apsolutno je vršen pritisak i pritisak se i danas vrši na njega, na tog čoveka, pretpostavljam. To je najmanje što je on preživeo. On je veliko delo uradio time što je ohrabrio narod. Što je ohrabrio narod, što je pokazao kako se zapravo treba boriti. Treba boriti svoju čast, svoje dostojanstvo. Ko ne treba pobeći. Ali bojim se da ono što on može da trpi je mnogo više od toga što je dobio otkaz. Ukoliko se mi svi ne probudimo i ukoliko ne nastavimo da insistiramo i ne istrajemo u procesuiranju svih ovih ljudi koji su izazvali te nemire tog dana tamo. Od gradonačelnika Šapca pa do tih javnih institucija čija su tu vozila korišćena, do naravno ovih višestrukih povratnika, batinaša sa tim motkama, kojim je kupio te palice, te gumene čekiće. Predsednik države se smejava s narodom, kaže, pa to su bili gumeni čekići, pa nek stavi on glavu da ga udarim ja gumenim tim čekićem u glavu da vidim, hoće da me tuži posle toga. Šta to znači? Bili su gumeni čekići, pa su oni hteli refleks pa neki da mere neko. Pa ja sam gledao na internetu, ima i po kilogram teški. To je čist bezobrazluk. To su dosta teški čekići. To je čist bezobrazluk. Čist bezobrazluk u kome je predsednik države stao na stranu huligana. Čist bezobrazluk. Da, pa on najčešće i staje na stranu i što huligana, što, ne znam, ljudi koji su, izazvali saobraćajnu nesreću, na naplatnoj rampi i tako dalje. I on je napadao i baka Coku, koja, eto, naravno, u teškoj situaciji počinila je jedan zločin, ali on pričao kako ona ima ne znam kakvu prošlost. No dobro. Ali hoću da vas pitam, da li je ovo realno? Mislim, nekada je opozicija vozila bager, je li tako? Bio je Joe Bagerista, on je preminuo, tako, nažalost. Opozicija koristila bager jer nema šta drugo, nema borna kola, nema vodene topove, tekove, ne znam šta. Dakle, koristila je bager u nekom rušenju, recimo, Miloševićeg režima. A sada vlast koristi bager. Ne samo to, mislim, vlast sve koristi, oni štrajkuju glađu, oni optužuju opoziciju za pljačku, a ne hapse tu istu opoziciju. Dakle, sve rade što je u stvari posao opozicije. Pa oni su i vlast i opozicija. Preuzeli su ulogu svega. Pa to je problem opozicije. To je problem opozicije. Ne mogu da kažem, nije im lako, ali moraju da se skoncentrišu, moraju da se saberu. Ovo nije vreme ni za kakav populizam. Ovo nije vreme ni za kakva liderstva. Mi moramo dobro da saberemo i prošlost i sadašnjost,
kako bismo znali šta ćemo u budućnosti da radimo. I ponovo se vraćam na onu moju rečenicu, a to je da ovde politike nema. To je dokaz. Dokaz da politike nema je to što mi danas u novinama i uopšte u javnom mnjenju komentarišemo isključivo i samo ono što, što ispadne iz tih pomija SNS-a i Aleksandra Vučića sa Andrićevog venca. Ovde nema inicijative. Jedina inicijativa je ova, ekološki ustanak i ovo, ova ekološka pobuna, to je inicijativa. I mislim da je u tome rešenje, u tome izlaz. Prosto političke organizacije, grupe, opozicija se umorila i strošila u ovih prethodnih 5-6 godina u svim tim temama koje su pokušali da pokrenu pa su ostale bez epiloga. I mislim da je sada na njima da oni pomognu, podrže i podupru svojom infrastrukturom ove građanske pokrete, građanske proteste, inicijative ovih običnih ljudi, života svakodnevnog čoveka, da stanu iza toga bez kalkulacija, bez liderstva, bez toga bit će pera, žika, mika. Ja, moj lično predlog jeste bio da nama nakon ovih izbora treba jedna stabilna ličnost na čelu države. Naravno, vlast se menja na predsjedničkim izborima, to je uvijek bilo, to će biti i ovog puta. Ali mi smo bolesno društvo i moramo da ozdravimo, za to nam je potreban jedan period, period zdravljenja. I predlog je prosto moj da lični, da mi mandat budućeg predsjednika nađemo u nekoj od izgrađenih ličnosti, ali su to sudije, recimo, bivše sudije, bivši predsjednik Ustavnog suda, recimo, sad mi pade na pamet Slobodan Vučetić. Mislim, ili tako neko od ljudi koji svojim autoritetom su već pokazali sve ono u životu što su želeli, koji mogu da budu garant jednog oslobađanja institucija, sprovođenja i uvođenja ustava i zakona u red za izvršne, zakonodavne, sudske vlasti, oslobađanje prosto medijskog prostora, omogućavanje da se iznese neka politika i onda raspisati izbore i ponuditi politička rešenja i ideje i za njih onda glasati. Ne znam, ja tako vidim rasplet ove situacije u perspektivi. Da, a vlastima su puna usta Đilasa, kao da žele da predstave da je Đilas jedini taj neki opozicioni stožar i da jedino njega vide. I šta god da bilo ko uradi, oni to vezuju za Đilasa, znači nešto protiv vlasti. Da li je cilj da se napravi taj dvostranački sistem i zapravo da tu neki tajni dogovor i postoji? Kako je vaše mišljenje o tome? Pa o tome se šuška dugo. Govorilo se o tome i pre nastajanja, odnosno govorilo se o tome i u onom trenutku kada je nastajao SNS, da je to bila neka ideja. Da se oni, mogu oni da pričaju što god hoće. Mi moramo da imamo mislim da je što je veća konkurencija bolji kvalitet. Zašto bismo se mi podelili u dva neka tabora? Zašto bismo se uopšte za nekoga vezivali kao lance? Mi moramo da tražimo rešenja koja su na kvartalnom nivou. Mi ne možemo sad da glasamo za nešto što će da bude naredne 4 godine. Ma ne, hoću da nam date rešenje za naredna 3 meseca. Da stanete iza toga i odgovorno odgovorite na sve i podnesete izveštaj o tome. Ako ne valja, smenit ćemo vas, dovest ćemo neke nove. Ali da bismo imali mogućnost da biramo, mi moramo da imamo širu lepezu. Mislim da je to greška ići u tom pravcu te neke podele u koju nas uvlači predsjednik, da on kvalifikuje, imenuje glavnog njegovog protivnika i samog sebe kao glavnog u svemu. Mislim da je to njegova vizija, ali to neće proći.
Da, a kako vam se čini ovo, mislim, vi ste se već izjasnili da ste za to da svi izađemo na izbore i srušimo ovaj režim, a međutim, recimo, drugi jedan put promoviše Mlađa Đorđević, koji je lider pokreta Oslobođenje, i on ne veruje da će nikako, ni na koji način da ćemo imati poštene izbore i da će opet sprovesti SNS krađu. Sa njim je inače, recimo, Ivan Ivanović iz pokreta Naši, koji se uključio sa svojom organizacijom u taj pokret Oslobođenje. Tako da, oni promovišu to. I Ivano Ivanović isto je izjavljivao slične stvari, da se blokiraju bukvalno na dan izbora, da izađe, da budu i protesti, verovatno i blokada biračkih mesta i tako dalje. I onda da uđemo u krizu vlasti, pa onda bi verovatno bila neka privremena vlada formirana i tako dalje, da se organizuju Onda će dođe pravi izbori Putin i posle. da reši stvari, da. A mislim, ne slažem se sa tim. Mislim da je to potpuna glupost i da o tome uopšte ne bi raspravljao. Mogu slobodno da nazovem glupošću. Koga će onda mobiliše, kako će onda da zabrani ljudima da odu da glasaju? Zašto bi im branio? Zašto mi da branimo ljudima da glasaju ako mi smo sigurni, a ja sam ubeđen da je većina ljudi u Srbiji protiv Aleksandra Vučića. Problem je u tome što ta većina ne izlazi. Što puno ljudi apstinira. Čekajući neki ishod samo od sebe. Ne, mi treba da ohrabrimo te ljude i da izađemo 70%, 70% i preko 70% na te izbore. I on ne može da pobedi te izbore. A ako ih tada pobedi, smo mi u debelom problemu. Ali on ne može to da pobedi jer je vreme koje je prošlo iza nas to dokazalo da je on to pokrao i da je sve što je uradio tako što je fingirao. Tog dana mi ćemo da izađemo, da glasamo, da ostanemo pored svojih glasačkih mesta, da sačekamo da se ona zatvore, da onda odatle pozovemo sve sa svih glasačkih biračkih mesta da dođu u Beograd ispred RIK-a da sačekamo brojanje. Hajde tako. Hajde da sačekamo brojanje ispred RIK-a. Neka dođe ispred RIK-a 100.000 ljudi, 500.000 ljudi. Nek dođe cijela Srbija. Nek dođe da čuju šta su izabrali. Da, oni računaju na 2 miliona glasova, to pominju se. Vučić je koliko dobio je na prethodnim izborima, tako, blizu 2 A miliona kakvi 2 glasova. miliona dobio milioni koliko? 600, 700 hiljada? 400 Ili hiljada? na predsjedničkim, mislim da je više, Pa dajte ali rezultat. evo, Milan Milutinović, koji nije bio i ni neko jako ime, dobio 2,2 miliona glasova, pa jel tako, puko na sledećim izborima, odnosno Milošević je puko. Tako da, to pokazuje da ti milioni ne znače ništa, da li vam se tako čini? Ja sam apsolutno siguran. Ukoliko izađe više od 70% ljudi, a to zavisi dobrim delom i od ove opozicije, i od Mlađe Đorđevića, i od svih tih ljudi koji šenluče sa koje kakvim idejama, da svi svoju energiju usmerimo u pravcu toga da ubedimo ljude, da ih ohrabrimo, osnažimo, da im garantujemo da ćemo biti ustavobranitelji, da ćemo odbraniti ustav, da ćemo odbraniti njihovu slobodu, da ćemo odbraniti pravo svakog pojedinca na njegovu slobodnu volju, i njegov izbor. Da neće biti pritisak, da izađu svojom voljom da glasaju. Ja sam siguran apsolutno da Srbija nije luda država. A mi vidimo na delu uništavanje bukvalno svega, rasprodaju svih resursa, zemlje, vode, vazduha, svega, apsolutno svega. Da li mislite sad kad obori se ovaj režim koji sve rasprodaje, da ovaj novi koji će doći, da će prekinuti to, ili će možda i oni po inerciji da nastave i da nastave rasprodaju Srbije? Pa to je povezano sa onim o čemu smo malo pre govorili. To je taj potrebni nacionalni konsenzus koji mi moramo da postignemo, a imali bismo prostor u tih godinu dana, godinu i po,
nakon pada Aleksandra Vučića, sa nekim čovekom koji je ustavobranitelj, koji je izgrađen, koji je autoritet, koji može da pokrije to, gde bismo se dogovorili oko tih nacionalnih interesa. Jedan od nacionalnih interesa je taj, naravno, opstanak društva, države. Ono što je štetno, da vidimo koliko košta da se isplati, da se obustavi. Ne možemo da prihvatimo nešto što je štetno za naredne generacije samo zato što je to potpisala nelegitimna skupština. Ovaj parlament je potpuno nelegitiman. To smo potpuno zaboravili. On je na nelegitiman način izabran. Mi smo bojkotovali te izbore. Pa ne samo nelegitiman izašlo manje od 50%, nego je i mnogo protivustavnih stvari bilo učinjeno u toku samog izbornog procesa. Apsolutno. Kakvi su mi obavezi prema njim? Kakvi su mi obavezi prema njihovim partnerima koji su sa njima, znajući to, potpisivali bilo šta? Nijukakve. Oni su bili nesavjesni kupci. Ima jedna isto izjava Vučića, mislim, što bi rekli Englezi, hilario, surnebesno. Video sam da kaže da je on video jednu stalnu maniju ministara da se mešaju u sve i da preuzimaju određene nadležnosti gde ne treba da ih bude. Budući da ja ne vidim uopšte ministra da se mešaju u svoj posao, ne znam u šta se mešaju, pošto on istupa umesto njih i zapravo meša se u sve. Pa on govori o sebi. Upravo on radi to što spočitava ministrima. On govori o sebi. A ministri, tako da ne znam kako se vama čini to. Pa on čovjek govori o sebi, on priča sve o sebi. Projektuje, psihološka projekcija. On to projektuje i on govori sve on govori o sebi. On njih kritikuje, ponižava ih, on ih i postavio. On može sutra da ih sklone. On se s njima poigrava. Oni su njegovi cirkuzanti. On je od ministarstava napravio klovnove. Pajac. To su dvorske poslanika, lude. Da. Pa to su njegove dvorske lude. Evo kad je zabavno i kad mu je dosadno, on ih pozove, on se s njima zabavlja. Malo im preko Vučićevića pusti ovo, malo preko Sarape ono, preko Željka Mitrovića nešto drugo. I onda s jedne strane pali, s druge gasi. On se igra i zabavlja sa svima njima. A na našu štetu. Slično, sad isto ima jedna zanimljiva izjava, a to mi se čini da je to kao njegov obrazac. On je izjavio da nije uzeo ni dinar od Rio Tinta. Što je, koliko ja nešto saznajem, i istina, i da zato Rio Tinto neće ni dobiti, nego će da drugi upadnu u taj posao i otkupiti verovatno dokumentaciju od Rio Tinta i verovatno i zemljište, ali dobro, o tom potom, nego da li je u stvari to bila poruka ne narodu da on nije uzeo ni dinara, nego poruka Rio Tintu da treba da plate? Možda da. Pozvao ih je na reket. Da. Zato što, evo, sećam se isto tako jedne poruke, bila je neka akcija, sad da li je bilo protiv Kosmajca ili nekih drugih koji su proglašeni dilerima droge i hapšenja, i onda je rekao kako će droga na tržištu da poskupi. Meni je to ipak zvučalo kao poruka dilerima da sad ima nekog novog ko će da im prodaje drogu. Da se prešaltuju. I da će da morati skuplje da plaćaju. Pa to je tačno, i meni to tako zvuči isto. To ste lepo definisali. Ko je uzeo pare od Rio Tinta? Ko je uzeo pare od Rio Tinta? Iznesite te podatke. Ako je neko uzeo? Pa iznesite te podatke da imamo ko je uzeo, zbog čega je uzeo, zašto je uzeo. Privatno, svoj džep, zašto? Zašto ne iznesu podatke iz katastra? Od tih 600 hektara koje je planirano tamo da se otkupi. Koliko je hektara zemlje kupljeno? Kupljeno je, kažu, 140 hektara. Dakle, ovo ostalo, 460 hektara, ne žele ljudi da prodaju. Ne žele. Sa tim podacima treba da se izađe.
iz katastra. To treba da se iznese sad na uvid, da se kaže, da znamo ko onda u buduće možda planira da uzme neke pare. Šta, kakve pare kad će živjeti u otrovu? Šta će im te pare? Šta će im pare ako su predvideli 360 hektara za jalovinu? Za jalovinu u kojoj će ležati kiselina. U koj, na 500 metara nadmorske visine, koja će zagaditi pola Srbije. I onda ja vam pare. Pa šta će mi pare? Da bi vaša deca živjela u Londonu, vas 5, 6, 10, 20, 1000, a šta ćemo mi ostali? Šta će naša deca? Omrećemo ovde. Ma to ne dolazi u obzir. Da, to ste dobro rekli, zato što oni kažu, evo, Ana Brnabić rekao, pa eto i mi imamo decu. Sad pitanje oko njenog navodnog deteta. Ali opet, kako ga god ona smatrala, hoću da kažem da no, izvinite, to što ste rekli, oni će živjeti u Londonu, znači oni će biti ili negde drugde, u drugom delu. Ali poruka im je stigla sad jasna. Neće živjeti u Londonu, bit će im blokirana ta imovina i u Londonu, i u Vašingtonu, i u Njurku, i gde god. Neće moći ni Ujedinjene Arapske Emirate tamo gde oni misle da će otići. Neće moći ni tamo. Neće moći. Koliko god su oni veliki u novcu ovde za Srbiju, oni za svet predstavljaju jednu mrvicu. Neće moći, oni neće moći naći svoj spas. Oni moraju na sud, oni moraju da odgovaraju za zločine koje su učinili društvu i državi. Podsjetili ste me sad, Brnabić, to sam čitao isto, u razgovoru sa predstavnicima iz Loznice i ljudima tamo iz Jadra, ona je rekla, pa dobro, nismo mi UN, u smislu kao, ne možemo mi da zustavimo Rio Tinto, mi nismo UN. Koja je to poruka poslata? Da mi nemamo suverenitet na svojoj teritoriji, valjda. Pa, upravo to. Dakle, ono što je ključno jeste suverenitet i sloboda, samostalnost i sloboda. Bez samostalnosti i slobode nemamo života, nema države, neće nas biti. I to je poruka koja je potpuno jasna i za koje moramo svi da se okupimo, svi da stanemo i koju moramo da iznesemo tako što ćemo nacionalni plan da napravimo, tako što ćemo onda nakon tog nacionalnog plana da promenimo ustav, da ga uskladimo sa svojim nacionalnim planom i da kažemo idemo ovim putem za narednih 10, 50, 70, 100 godina Srbija u globalnom svetu održivo će opstati i ostati u nekoj poziciji, da kažemo koje. A dobro, šta mislite o slučaju Jovanjica? Došli smo do toga da je sad to od drugorazrednog značaja. Koluvija je puštena na slobodu, više se i ne priča o tome. Vodila se velika propagandna medijska akcija nakon puštanja na slobodu da bi se utvrdila njegova nevinost. Pa je onda on policijsku značku tu pokazivao kao da je bio prijatelj policije i onda kažu to je inače bilo je na sudu kao da je to obična konoplja koja je povišeni THC dobila zbog stresa, a potom su ne znam ko eksperti utvrdili naknadnim uvidom da ova konoplja koju on ganio nema dovoljno THC-a da bi se smatrala marihuanom. Pa tragično je to što se na takav način postupa prema tako ozbiljnom krivičnom delu. To svet posmatra, kroz tu prizmu posmatra i nas kao društvo i kao državu. Pre svega za mene je potpuno neprihvatljivo i nejasno zašto je taj predmet u samom startu podeljen na neku Jovanjicu 1 i Jovanjicu 2. U jednom su u jedan predmet su svrstani službenici koji su učestvovali u tom krivičnom delu, a ovo drugo je svrstan direktor te kompanije i ti ljudi koji su se bavili tom proizvodnjom. Potpuno je jasno da je to državni projekat, ne državni, da je to projekat državne vrhuške, da su oni bili pušteni da rade što su hteli, to nije slučajno se desilo, oni su narkoklan pustili da vodi ovu državu. I ne samo to, nego gde su tone kokaina, gde su tone heroina, gde su
Odakle ove zgrade po Beogradu niču? Odakle je stan kvadratnog metra u Beogradu 6.000 eura, 5.000 eura? Odakle pet imate kran dizalica u Dušanovoj ulici na Dorćulu? Kako to? Ko to zida? Odakle su te pare? Mislim, oni napumpaju toliko cene da bukvalno sa 10% proda tog kapaciteta stanova otplate to što je... Pa može da napumpaju zato što imaju nelegalan novac stečen od droge i od šverca koji moraju da gurnu u legalne tokovi. To im je jedini način. Njih ne interesuje koliko će to da košta. Razumete? Legalnih 100 eura je 100 eura, a nelegalnih 1000 eura ne može da bude 100 eura. Tako da razmera u tome je u stvari suština svega ovog što se dešava. Pranja novca. Uhapšen je ovaj čovjek u Podgorici, taj Italijan koji učestvuje zajedno pomozite mi, Millennium timom u izgradnji ove kule u Beogradu, Beogradu na vodi, procesuiranje u Crnoj Gori za krivotvorenje, mislim, 20-30 miliona eura. Da li se naš tužilac i naši istražni organi zapitali šta se dešava sa novcem ovde ovim? Ko zida to? Kako su kupili ovaj institut za istraživanje vode? Ovaj Millennium team. Ko je ta firma? Ko je njihova... Jaroslav Černi. Ko je njihova referenca? Kad su oni nastali? Kakav je taj njihov uspon, taj Concord West, Millennium team? Pa to je 5, 6, 10 tih firmi koje vode sve poslove ovde u ovom društvu. I onda se vraćamo ponovo na ono da su Radovićić i Zvonko Veselinović kupili putarska preduzeća, su preuzeli poslove za koje država već obezbedila kredite za taj autoput za Crnu Goru. Znači, to su 2-3 milijarde eura, jel? Koji će se uložiti u te puteve. Te puteve će izvoditi ne putarska preduzeća državna nekada, nego će taj kajmak pokupiti ta lica koja su ta preduzeća kupili. Njima će dati neke mrvice sa stola. Ako oni ne budu hteli, to oni će da nam dovedu Turke ili neke uvešće Kineze, neke kao što su vam po ovim gradilištima, kao što vidite, uvezli, bez prava da kažu bilo šta o tome, o svojim radnim pravima, uslovima u kojima žive. Skoro smo gledali one nemile scene u Zrenjaninu sa tom fabrikom tamo koja se zida, fabrikom guma. Da. Prepušteni smo krupnom kapitalu, nelegalnom krupnom kapitalu. Da, pa to je pitanje zašto jedan javni institut koji treba da ispituje kvalitet voda, Jaroslav Černi, je prodat sad bilo koje da je u pitanju privatno preduzeće ili kompanija. Zašto bi sad privatnik možda došao i do prilike i da manipuliše tim podacima koji treba da budu od javnog značaja? Ali evo, kad ste pomenuli neke funkcije tužilaštva, zašto nije reagovalo tužilaštvo, odnosno reagovalo, ali rekli su da tu nema nikakvog, ne znam, krivičnog dela, kad su otkriveni, kad je međunarodno udruženje novinara otkrilo dokumenta koje Sinišu Malog vezuju za 24 Pandora stana. Pandora papiri. Tako je. 24 stana u Bugarskoj. Tako i ne samo njega. Ne samo njega, mnoge. Mnogi su tu našli u tim papirima. Tužilaštvo nije reagovalo. Država nije dala nikakvo... Oni su rekli da tu nema ništa novo, eto, tako nešto i od ranije što su... Pa nije, ko je rekao? To je rekla možda Brnović. I tako. Pa dobro, i oni su nešto rekli da nema. Da li ste vi čuli Zagorku Dolovac da je to rekla? Pa ne, ona nikad ništa ne kaže. Da li ste čuli nekog od njenih zamenika da je to rekao? Ne. To što ste vi sad rekli, to je rekao neko od političke vrhuške. To je rekao neko od političke vrhuške. Ja čak bih poverovao da možda i u SNS-u se pišu saopštenja tužilaštva, a to nije bitno da su oni to zaista izjavili. Užasno. Užasno je to. Oni su otvoreni sa svih stran. Oni su otvoreni sa svih stran. Sve je jasno. Sve je jasno i čeka se taj 3. april, čeka se pad.
Sve je jasno, a međutim, mnogi ljudi im i dalje veruju pod Gebelsovskom propagandom zato što prate samo te medije, recimo imaju samo te kanale, jel tako? Dosta često čujem to, tu konstataciju, ali ja, verujte, krećem se i dosta razgovaram s ljudima, možda i pa više. Pa govorim pogotovo stariji ovako pa ja ljudi. Ja ne znam, ja nisam ni od starijih ljudi čuo da mu neko, ne, da mu neko veruje. Ja stvarno to ne, možda ja živim u nekom svom paralelnom svetu, nekoj svojoj iluziji. Ja sam apsolutno siguran. Apsolutno siguran da ovih nekoliko stvari sad koje ste vi pomenuli o tom planu da se uništi manji broj ljudi od predviđenog, pa do ovog šenlučenja s kojim smo počeli u restoranu sa tim huliganima pucanja iz pištolja, do blokiranja ovih računa njegovih saradnika, gde on opet izlazi i kaže ali oni su se prevarili, oni nisu nikada finansirali Srpsku naprednu stranku. Kakve to veze? Ne, zajedno su pravili poslove. Kakve to veze? Ko vas je to pitao? Ko vas je to pitao? Možda je Srpska napredna stranka finansirala njih, mislim. Izlazak, puštenje na slobodu Hrkalovićke. Ne, samo puštenje na slobodu. Moralo je da bude puštenje na slobodu, jer je optužnica sastavljena tako da je ona morala da izađe za tih 60 dana koliko je provela. Ona unaprijed to znala. Ali cirkus jedan koji oni nama sve vreme prodaju i prave, to više ne može da se trpi. Dobro, koji je izlaz iz krize, iz celokupne situacije u kojoj se nalazimo? Dakle, izbori, čekamo izbore ili imamo još neke adute u rukavu? Mislim da su izbori izlaz. Izbori i odbrana izbornog rezultata. Odbrana izbornog rezultata, sprečavanje bugarskih vozova, sprečavanje krađe i proslava slobode tog dana. Što se tiče tog dana. A do tog dana, razgovor sa ljudima, obilazak ljudi, objašnjavanje, ohrabrivanje. Znači, mi ne smemo stati. Ne smemo se zaustaviti. Ovde ne sme da dođe do bilo kakve lične promocije, bilo koga. Moramo da opstanemo u jednom zahtevu za slobodom, oslobađanjem. Populizam ovde nema mesta. Populizmu ovde nema mesta. Ovde nema politike, mi moramo da znamo gde se nalazimo. Mi moramo da otvorimo taj Andrićev venac, da ga otključamo i da vidimo u toj čarobnoj zgradi šta su, gde su i gdje se nalazimo? Na kojoj smo dubini mora za trenutno? I ja mislim da otkrijemo sve te tajne ugovore i da će to biti dovoljno za njihove optužnice. Odmah ih stopiramo, a onda ih analiziramo i otkrivamo. Pravimo spisak svih ovih ljudi, kažem, tužilaca, sudija, koji su s namerom vodili postupke i pravili optužnice tako da budu u blažoj formi, da službena lica koja su kršila svoje službena ovlašćenja zarad ličnog interesa budu blaže okrivljeni, blaže osuđeni. Znači, oni moraju da budu lustrirani i više nikada da ne obavljaju taj posao. Pa to je interesantno. Mislim, ti ugovori se ne mogu, teško da se mogu sakriti. Oni čak i da ih spale, što je opet krivično delo ili unište onim seckalicama, mi možemo reći ovim stranim partnerima, izvinite, mi nemamo nikakve obaveze prema vama, onda nam oni donesu sami te ugovore. Da, naravno. I onda kaže, aha, a šta je ovo, a šta je naravno. Ovo? Naravno, sve što je štetno sprečit ćemo. Sve što je štetno sprečit ćemo. Način na koji ćemo ga sprečiti ćemo naći. Ako treba da platimo penale, platit ćemo penale. Ali nećemo trovati našu decu. I evo, da kažemo, Milošević je pao na vrhuncu svoje moći. Većina, eto, građana misli da je i dalje Vučić ne može da izgubi, da je on najjači, da... mada on pokazuje slabost kad god se narod pobuni. Da li je to pokazatelj da mu je kraj blizu? Svakako jeste, međutim, treba biti jako oprezan i ne smemo se opuštati u tom njegovom pokazivanju slabosti, jer on na jedan perfidan način pokušava da pokazujući svoju slabost relaksira stvari i da opet gura u abstinenciju jedan određeni broj ljudi koji kažu ok, pašći i bez mene. Ne, ovog puta mora da izađu svi. Ovog puta ako ne izađemo svi, nećemo ništa promeniti.
Znači, moramo da iđemo svi. Hvala vam. Hvala vam što ste poslali. Evo, čuli ste poruku, postoje različite različita razmišljanja, neki pozivaju na bojkote, neki na proteste i na blokadu izbora, a naš današnji sagovornik kaže da izađemo svi i oborimo i sprečimo naravno krađu i oborimo ja mogu da kažem bez ikakve sumnje pljačkaški režim, možda i najveći u istoriji. Hvala vam na pažnji, ja sam Nikša Bulatović, ovo je bila emisija Reč, vidimo se uskoro.